Da li vam tečnost uvek iz kiji piše erpe? Da li obično pripremanje paste ostavi kuhinju u ovakvom neredu? Imamo rešenje za vaš problem. Predstavljamo vam Liquid Lead. Liquid Lead je poklopac koji sprečava da tečnost iz kipi i koji će kuvanje pretvoriti iz ovog u ovo. Liquid Lead sprečava tečnost da iz kipi zahvaljujući fleksibilnom silikonskom delu koji omogućava vodi da prođe. Standardni poklopci potpuno zatvaraju šerpu, što dovodi do izlivanja tečnosti kada provri. Pogledajte, Liquid Lead sa donje strane ima prstenove koji vam omogućavaju da ga postavite na bilo koju šerpu. Toliko je jednostavno. Možete da ga koristite i za kuvanje na pari. Samo postavite stakleni poklopac preko i para će odraditi ostalo. Hrana će biti ukusna i zdrava. Da li vas umara dok čekate da voda provri? Liquid Lead možete da postavite na svaku šerpu. On omogućava protok pare, što ubrzava proces kuvanja. Ima i silikonske držače, kako se ne biste opekli dok kuvate. Možete da ga koristite i kao poklopac u mikrotalasnoj pećnici. Može se prati u mašini za pranje sudova. Liquid Lead je poklopac koji sprečava da tečnost iskipi i koji će kuvanje pretvoriti iz ovog u ovo. Liquid Lead sprečava vodu da iskipi zahvaljujući fleksibilnom silikonskom delu koji omogućava vodi da prođe. Spremite pirinač, pastu ili povrće na zdrav i brz način, bez nereda. Vaša kuhinja će uvek biti čista. Ne čekajte više. Pozovite odmah i poručite Liquid Lead po ceni koju vidite na ekranu. Pozovite odmah.